Dame i gospodo, Anđelka Prpić i Slavko Beleslin. I jao, koji je aplauz. Sve, sređa Nova godina. I tebi. Srećna Nova godina. Kad ovaj čovjek progovori srećna Nova godina, mi svi ne moramo, znate. On je za nas rekao. Ja sam predstavio da mraza, da. Tako je, da. Polako, polako. A na krilo? Jeste li čuli moju najavu? Vas u stvari spavljaju. Ja televizija, ali ste vi dobri drugari. Jeste sinoć bili zajedno? Jeste zajedno proslavili? Pa sad, ali... Ne smemo da otkrivamo te neke detalje. Dobro. Održat ćemo nešto iza sebe. Dobro, okej. A sad kad ste se sreli pod uslovom da se niste videli pre toga, šta ste jednom drugom poželeli? Anđelka ima divan izraz i od kako je počela taj izraz da upotrebljava u odjavi jedne emisije, i to stvarno jeste sjajan catchphrase, nekako je tebi u stvari, a i svima nama, ja to volim da čujem, dakle, kako to glasi, to ti želim. Aha, da. Da budeš brza uz brdo. Da, da. Ajde, živi, zdravi i uz brdo brzi. Uz brdo brzi. Tako je. Znaš šta, to su meni, ja sam to stalno govorila u kvizu 100 ljudi, 100 ljudi koji sam vodila, jer sam rekla, ajde, pošto se zove tako, ajde da imamo i tu neku narodsku, što stvarno uvek možeš s pokrićem da je kažeš. Znaš, da nisu one fraze koje nekako teško ti da izgovoriš, da li ih misliš, ne misliš, nego kao živi, zdravi i uz brdo brzi. Ja sam to tako pričala, to je bilo 150 i više epizoda, dok mi Danilo Mašević, opet naš kolega, koga svi znamo, nije rekao, e, znaš što se tako kaže? Ja kažem, pa to. Što da ne, mislim. On kaže, pa ne, to je kad je neko u nekim nedozvoljenim ljubavničkim radnjama, pa da ti poželi da budeš uzbrdo brz kad kreneš da bežiš jer ovaj dolazi kući. Ili ono. Stvarno, on je to izmislio. Ne želim to da prihvatim, gotovo. Moram da zovem Danilo da ga pita. I od tada... Pa ja i dalje da pričam, pa rekao, ti to nekome treba, mislim, zašto da ne. I izbrdo, i na levo, i na desno. I sve. Kažem, televizija vas je spojila, vi ste potpuno... Njoj si hvala. Bre, njoj si hvala, vi ste ta TV lica koja su nas pratila kako kroz vaše TV projekte, pa i u ovoj 2021. godini. Anđelka, tebi je bila fenomenalna. Jel jeste? Da se ne žalim onda. Dobro, a i Slavko, boga mi. Ja sam malo eksperimentisao s nekim muzičkim emisijama i tako dalje. I molim te, ostani u tom eksperimentu. Bilo je zanimljivo. Što se mene tiče. Da, koje smo rado gledali. Bilo je drugačije u odnosu na druge muzičke show programe. To je poenta. Jeste, bilo je drugačije. Ali znaš šta, to je Slavko, on ništa ne može da uradi obično. Ništa. I da hoće. Znaš, mu kaže, dobro, ustani i kaže nešto obično. Da. Ne može. Ne može ništa obično. I to stvarno onda nije lako spojiti sa kao tom lakom, uslovno rečeno, zabavom. Da. Recimo, ja to mogu. To, recimo, meni to baš ide od ruke da vam kažem i zato smo mi dobar spoj. To ćete vidjeti danas. Koliko se vi poznajete? Ovo je ovo neki sada test. Pa ne, zato što ste mi da... Otkri mi bar nešto. Neće mi kaži s kim, da li ste zajedno dočekali novu godinu. Pravila dočekala, bila, otišla. Ozbiljno, koliko se poznajete? Pa ima tome 10-15 godina. Stvarno? Da, da, ali tad se još nismo poznavali nešto, smo se ukrstili sa nam sa životima. Kako da ispričamo, a da zvuči, ne može. Ništa nećemo ispričati. E, ustavite, znaš ono što najviše ne volim kad neko kao krene da priča, a nećemo sada. Izvinite, ali stvarno ne možemo da vam ispričamo, jer nije korektno. Zato ste bi uključili neke druge ljude koji nisu sada tu. Ako nije tu, bez njega se može i njega ne treba pominjati. Tako je, i džentlmeni to ne rade. A jedno 10 godina na BDV2, je li tako? Tako je, da. Uglavnom, ja sam se biću, evo ja ću da ispričam, ali bez detalja. Ja sam se nešto izglamirala, naravno, u jednoj kafani, kao što obično i radim, mislim, da se odmah razumemo. I to je bilo pre baš, tipa, 15 godina, je li tako nešto? I ja sam naravno mislila da se Slavko tog blama mog neće sećati. Jer, Bože, ja znam ko je Slavko Beleslin, naravno, ali on nema pojma, ja sam tamo neka devojka u kafani. I, recimo, 5-6 godina posle toga, mene zovu na probu za emisiju Bulevar na B92, gde Slavko i uređuje i vodi tu emisiju. I ja odlazim, naravno, ja sad već imam paniku. Paniku od toga što to treba da probam. Nisam to baš takav format, nisam radila nikad. I ja sad panik. A imam i tamo negdje u podsvesti kao, jova, da neće se seti čovjek onoga. A kao, ma neće se seti, mislim, gde bi se setio, ne zna ni ko sam uopšte tad. Da, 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 da. Uglavnom, mi se srećemo, mi smo u studiju i kao taman da krenemo, oni kao iz režije javljaju, sad ćemo, nećemo, čekajte samo sekund. I kao ja, neki small talk i on kaže, sad ćemo, sve okej, jeste, sve okej. Hua hua beše.
ono vrištanje i to, jel? Ja, zemlja, otvori se. I ovi kao, idemo za 5, 4, 3. I tako. Jesi vodila? Tako da se mi znamo iz kafane 15 godina. Eto, čekaj, stvarno imaš dobro pamćenje, šta, u čemu je cakr? Ko slon. Pa da, ako se sećam uopšte večeri, onda pamtim. Ali ima i večeri koji se ne sećam. Onda se svega sećaš. Sad ćemo o tome ako krenemo o novim godinama. Ne, one stvari, u stvari si ti započeo koliko se poznajete i koliko se sad dobro poznajete. I to je super. I zar nije super krenuti u novu godinu sa ljudima koje poznaješ dobro? Mislim, to sam htjela da kažem. Ništa drugo ne znam. Ne moram. Apsolutno. To je bitno. Koje ste obećanje dali sebi da ćete učiniti nešto u 2022. Hoćeš ti prva ili ja? Ajde, svako ti si pametan čovjek. Pa da. A mi da prepišemo. Prepišeš nešto mudro, ja ću dok ne slažem se s kolegom. Pa evo, bar dva puta nedeljno da legnem pre ponoći. Mislim, ali u stvari obećanje bi trebalo da bude da svaki dan legne pre ponoći. To je apsolutno nemoguće u ovom lifestyle-u, ako me razumeš. Pazi, ovo ozbiljnije. Ozbiljnije je počelo nego što sam mislila. Dobro? Pa ne, ne, to je baš ne... Pitanje ti je ozbiljno, izvini. Dobro, okej, okej, hvala, hvala. A zašto ne spavam ostalih 5 dana? To je neozbiljno. To hoću ti kažem, znači... Par dva puta, dobro. Nedeljno. I ovo će zvučiti malo devojački i klinački, ali da slušam svoju intuiciju 2021. Isto sam i ja sam. Šta god, pa ne, ozbiljno, šta god, ako sad ulica levo, ulica desno, uplati tiket, šta god ti padne na pamet, nazovi rođaka neko treće koleno u Kanadi, šta god. Dakle, bukvalno će tako da mi izgleda 2021. godina, još nisam prekršio. Jel' tako? Ušli smo u 22. 2022. Anđelka ispravlja sve. Pa sve na... E, to sam čekala. Kis. Dobro, treba nam vreme da se naviknemo. Znaš, uvijek u svakoj godini pričamo. Jeste, veliki brojevi od jedna. Mada vidi, lep je broj nekako. Jeste. Tako ti se više u te stvari razumije. Da, naravno. Ali slabo je super. Slabo je super. On je rekao, još nisam prekršio. Pa izvinite, prvi ja... Pa šta se desi sa dijetama koja prekrši se sve prvo? To su dve stvari koje bih stvarno voleo da kontinuitetu sprovedem u ovoj godini. Inače, vreme ne postoji, mislim, ali dobro, nećemo sad o tom. To je. Da li 2001. druga? Tako je, tako je. Godine su samo broj. Tako je. Anđelka? Ja moram da priznam da nemam te kosmopolitan liste to do u novoj godini. Nisam to nikad preterano radila, ali ono što sam počela da radim recimo u prethodnoj godini intenzivno i to bi volila da nastavim i dalje i preporučujem i vama, dragi gledoci, a to je da stalno sa sobom pravite te neke planove koji nekad su ono big deal, nekad su nešto, ono, eto, aj zaspijemo malo ranije i već, nevažno, da pročitam makar dve strane svaku noć pred spavanje. To sam počela da radim stalno. Da svako malo, kad osetim da mi nešto, da se ne osjećam fit. I onda ranije sam sebe terala kao, ajde, digni se, a sada se zaustavim, pa prođem malo, aha, šta se desilo u prethodnih sat, dva, dan, dva, da se ja sad ne osjećam dobro i uglavnom nađem neki čvorić gde se to nešto desilo i onda makar ga osvestim. Pa onda, znaš, na taj način svako malo pravim te neke nove rezolucije. I mislim da je to dobar plan. Nemo što da postignemo u jednom danu. Sad odjednom odluči, sad odjednom realizuji. A zato imaš 365 dana. Isto ko u kuhinji, znaš, da ne sedneš pa sad nisi jeo ceo dan, pa sad se nažderaš, nego samo pomalo, razumeš? Jano, pomalo. Pomalo, Jano. Znači, sprema svašta, ostajete posle do kraja. Nego šta? Možda nisi planirala, ali mi ostajemo. Ne, ja sam planirala i da vam ispunim muzičku želju i tu mi je band. Znate band Naš način? Oni su sjajni, ne znam jeste ih čuli malo pre. Malo pre ušli smo sa ovom predivnom pesmom. Anđelka zemljom hodi. Zbog tebe verujem. To je meni super pesma, inače, samo ti kažem. Anđeli zemljom hode, to smo slušali. Jel? Da. A šta smo mi čuli? Onda sam ja čula probu? Nije. Ne znam, nisam siguran. Ja, upravo sam razbila iluziju televizije, izvinite. A koju si pesmu čula? Čula sam ovo i umreti mogu. Pa to je. A to je ta, aha, pa ta čoveče. Pa to je to, pa to je. I Anđeli, ja sam čula umreti i... Ostariti ili šta? Ja nisam čula ove anđele. Pa anđeli, kako se... Bogovi zemlje. A, pa to je Natalija, čoveče.
Tako je. Dobro, samo proveravam da li znaju sve. Ali lepa je pesma u svakom slučaju. Šta naručujete u kafani? Šta ste sinoć naručivali? Ja sam sinoć bio u kafani, naravno. I preksinoć sam bio u kafani, naravno. I veče pre toga sam bio u kafani. I nisi zaspao pre ponoći. Da, i onda sam slušao, da, nisam, naravno. I slušao sam svoju intuiciju i kako ide pesma, baš je kafanska pesma, nije za ovaj trenutak. Moram da se setim. Ne, neku reč. Domaća. Ne. Samo da se setim. A deli smo sve na pola. Aha, koru hleba, jastu hleba. Koru hleba, polu beli. Da, to je bilo. Tako je to u životu. Luis, jel? Da. Ja nešto da pogodim i ja ispravim. Odlično, odlično. Anđelka? E, ja imam evo ovu bolest što ima Slavko trenutno, ja od nje patim inače. Jer ja znam sve pesme. Ali kad treba da se naruči, svi gledaju mene. E, ajmo, šta ćemo? Ja sad kao znam, jer znaju da obožavam. Ali kad treba taj moment, ja mucam, kreće, naravno, odmah YouTube se pali da se vidi šta je bila playlista nekada možda. A inače, reditelj Radio Mileve, Sarajlija, Elmer Jukić, kad smo završavali jednu seriju u Sarajevu, to mi je bilo mnogo slatka definicija, došli kod jednog snimatelja, tu zibija zadnja klapa, svirka, znaš sve to, i ja kako sam pevala, što god krene, ja hap, a sve i druga i treća strofa, i on kaže, ovo je ova što zna i drugu strofu. Znaš, to je posebna kategorija ljudi. Ja ne znam da naručim, ali znam i drugu i treću strofu. I znaš da se provedeš lepo, jednom sam prisustvovala Anđelka, u svaku pesmu voli da je, sa u svaku pesmu, jao! To i tako dalje. Što je super. Anđelka, ajmo sad stvarno ozbiljno. Ja stvarno mislim da ti je bila dobra 2021. godina. Kakva je mogla da bude, a krenulo je stvarno, znamo svi zbog čega. Kako smo se nadali, udavati se nećemo više. Što sigurno. Nego stvarno mislim da ti je bila... Jeste. Mislim na posao. Da, pa na sve zajedno. Mislim da to nekako, kad je naš posao u pitanju, teško može da ide jedno bez drugog. Znaš, preliva se. Ja nekako ne nosim posao u onom ružnom smislu kući. Kao ja nosiš posao kući, moraš da radiš. Ne, ja nosim lepo, da istražuješ i dalje, da smišljaš šta je sutra i sledeće i tome slično. Nosim ta nova poznanstva iz svakog projekta. I stvarno sam imala sreću to i da se s nekim ljudima sretnem prvi put profesionalno, da se s nekima ponovo spojim, s kojima dugo nisam radila umeđu vremenu. Zapravo, sve to po strani, mislim, iako jeste, meni posao jeste pokretač i glavni začin, jedan od glavnih začina života, ali mislim da su pre svega toga, osim porodice, prijatelji. Ljudi, da. Baš prijatelji. Znači, to mi je i uteha, i radost, i spas, i hrana za dušu, i melem za ranu, i sve su mi prijatelji. A ti ih imaš? A ja ih imam, hvala Bogu. Jao, super. Dakle, imaš mnogo prijatelja i to mi se sviđa. Šta misliš za Slavko Beleslin? Ma, samo malo. Anđe je stvarno sve lepo rekla. Ja se manje više slažem s tim. Ali, takođe, to je sve deo jedne iste energije. Privatno, poslovno, ne možeš ti da blistaš na sceni, a da ti je ostatak života u nekom mraku. Dakle, to je sve jedna energija koju svi mi čitamo i koja prolazi kroz katodnu cev. I ja mislim da uopšte nije slučajno da je Anđa ove godine uradila, ti se bukvalno katapultirala. Ja nisam gledao domaću seriju zaista godinama, a ovo sam išao i premotavao, što je potpuno za mene ne shvatljivo. Mislim na jedini izlaz i na Radio Milevu. Meni je Radio Mileva, recimo. Mislim na jedini izlaz. Dakle, to je nešto najbolje što sam ja godinama gledao i iako se znamo i radili smo i tako dalje, ja sam bukvalno to gledao otvorenih usta, potpuno frapiran da ta dama to može. To je bilo nešto neverovatno. Jedno od najboljih televizijskih iskustava ove godine, serija u kojoj glumiš glavnu ulogu. Zaista. Bio sam oduševljen. Super. Ovo nisi znala ovako ili ti je pričala, jeste? Ne, znala sam. Pričali su mi. Mislim, Slavko i naša draga Milijana.
da su to kao, jao, šta je sledeće? Nemoj da mi kažeš, nemoj da mi kažeš, ali ipak hoću da znam. I onda sam se ja zezala, ako sreće što moja mama živi u Požarevcu, pa nećete sretati negde, jer ona bi vam rekla odmah. I to sam prepričavala, kao vozio nas jednom taksistu u Beogradu, mamu moju i mene. I u nekom momentu on kaže, a pa ko je ubica, na primjer, a tek je bila druga epizoda. I ja kažem, a pa morate da gledate, kaže moja mama, pa ste gledali film? Kaže on, nisam, evo čekam sad seriju, kao epizodu po epizodu. Hoću da vam kažem? Ja kažem, pa naravno da nećeš da mu kažeš. Kaže ona, pa što da se muči čovjek, pa ću da vam kažem? Ja kažem, pa ću da je žena. I ovaj čovjek kaže, ne, nemojte mi kažete, mislim, hoću da znam, ali neću da znam, hoću da čekam. A ona kaže, ma, ajde, pa ja ću da vam kažem. I jedno smo je nagovorili da ćuti da ne priča čovjek. Dobro, to jeste stvarno bio onako... Meni je prvo divan zadatak i drago mi je što se ispostavilo da to što je upravo mene inspirisalo da radim tu seriju, odnosno taj lik, da se to dopalo i ljudima, a to je zapravo dobra priča. Ma da nisi samo u komediji, to je meni bilo isto, da konačno ljudi mogu da vide da možeš i drugi žanr da radiš. Da, to je deo efekta. Da, to je definitivno. Jesi dobila sličnu ponudu ili to sad prerano otprilike, mislim, zato što jedan izlaz se i dalje gleda? Da, nisam, ali kako da kažem, vjerojatno sve u svoje vreme. To sam shvatila još pre nekoliko godina kad sam dobila Andru i Anđelku, a pre toga, ono, kraljica užeg izbora i samo sam patila kao što me nisu zvali za ovo, što me nisu zvali za ono. Onda sam shvatila kad je došao, na primjer, Andrej i Anđelka, to je nekako tada, onako što kaže Slavko, se katapultiralo. Mislim, ne i na Srbiju, i na region, i na tako dijasporu nekako je bilo značajno. Onda sam shvatila da su sve ove druge prilike dolazile, verovatno ta ne bi na taj način odzvonila. I tad sam stvarno shvatila da to, ko zna zašto je to dobro, stvarno, bre, radi. Jeste, i dolazi sve na svoje na kraju. Tako da doći će, da, kad dođe vreme. Pomenula je Anđelka Prpić jednu divnu stvar, a to su prijatelji, mislim, nije to stvar, ali taj moment prijateljstva i nekako uvek kačemo na kafu, pa na kraju sve da se jedna cijela godina prođe, ne odemo dovoljno, ne napravimo dovoljno tih kafi, tih ne znam kako vi, bar ja, uvek se s tim prijateljima ne vidim dovoljno i rekla sam sebi, e, ove godine ćeš imati vremena za sve, to ono kad, što ti kažeš, zacrtam nešto i to mislim. Čega treba da imamo više u ovoj godini? Mi kao ljudi uopšte, čega treba da bude više? Sreće. To si nekako obuhvatila Slunčev sistem tim pitanjem, mi kao ljudi. Da. Ali definitivno sreće. Ja mislim da se, ajde sad kad već pričaš tako u globalu, nije čudo da je na celom zapadu, to će doći ovde Great Resignation, talas ostavki, talas otkaza svuda. Ogroman. Dakle, milioni ljudi neće da se vrate. Sad kada su vidjeli kako izgleda parče njihove slobode, mi imamo sreće pa radimo u profesijama gdje ne moramo da sedimo u kancelariji i tako dalje. Mada sam ja naravno proveo decenije sedeći isto tako u nekim kancelarijama. Kada su ljudi shvatili kako izgleda njihov život i kako može da izgleda sloboda. Niko ne želi da se vrati više u kancelariju po cenu bilo čega. Shvataju da je bilo koja robna marka automobila ili kvadratni metar nekog stambenog prostora, zbog čega ulaziš u kredit pa se bežeš, pa ti to determiniše život, to ti determiniše, da, bukvalno te naprave robom. Ljudi polako shvataju da to sve nije vredno, da je njihov život potpuno stvar druga kojom oni sami žele da upravljaju i mislim da nije ni ova cela korona i ta zatvaranje i sve to, da se nije to baš slučajno desilo, ja nemam nikakve teorije zavere, nego mislim da je to također možda bio pravi trenutak da ljudi shvate da uopšte živote kako su živjeli prošlih 20, 30, 50 godina uopšte ne moraju da nastave da žive tako, nego da mogu da osete, naravno, ukus slobode. Tako da, u suštini su većina njih koji su, pričamo milionima, dali otkaz ili otišli ili promenili život, oni su potrazi za srećom i vraćam se na početak onoga. Zato sam rekao da nam treba malo više sreće. Malo više sreće i malo više lične sreće. Misliš li na to?
Samo na to i mislim. Samo to i mislim. Jer ne može niko pored mene biti srećan ako ja nemam svoju ličnu sreću. Niti ja mogu biti dobar ni na poslu, ni bilo gde. Dakle, zato kažem sreća. Za tebe znam da se lično i ti privatno raduješ i drugim srećama. I ovo sad što si ispričao za Anđelku. Tuđim. Da, tuđim srećama. E, to sam ja htjela kažem. Mislim da nam to možda fali. Iako ja nisam pobornik onoga i ne podnosim kad neko krene s pričom. Jo, nekad su crtači bili divni, sada su crtači to agresivni. Mislim, pa i Tom i Jerry se ceo život ubijaju. Mislim, mi gledamo kako smo mali. Da, tako da ja nisam ljubitelj toga i mislim da u današnje vreme i tekako postoji empatije i saosećanja i svih emocija koje treba postoje. Ali, eto, ako bi ja nešto, recimo, sebi apelovala, mislim, generalno, to je da u tom smislu se malo više čuvamo jedni drugi. Znaš, kao kad uđem u taksi, da ne kažem, da ne mislim na to zašto sam ga čekala ili zašto ne znam šta, nego da mu kažem kako ste. I to je neverovatno kako ta samo jedna, to nije ni rečenica, mislim, jeste, ali kao te dve reči male, kao odjednom čoveka stopiraju i resetuju ga i vrate ga na nešto lepo. I svako, meni svako uzvrati, evo, od kako ste me pitali, odmah mi je lepše. Ja sam se par puta našla u situaciji da ne znam da odgovorim, šokirana time da me neko pitao kako sam. Pa da, uopšte da vam neko kaže nešto, kako ste vi danas? I to, mislim, apropo sad i ovog svih akcija, spasimo planetu, reke, to, da brinemo o tome, mislim, o mestu gde živimo, o okolini, jedni o drugima. I kad su ovo prijatelje, što si rekao, pitanju, mislim, pošto imamo zajedničku, jednu najboljih prijateljica, Mariju Kilibardu, recimo, apropo tih nepopijenih kafi ili nije bilo dovoljno, oni imaju svoje fazone koji poštuju, kako kažem, da. I ne zovu druge. Pravila. Pa dobro, da, i to je okej. Nije sad kao ono što meni niste zvali, oni imaju vreme koje im treba, negde smo zajedno, negde smo samo nas dve. I recimo, Marija, imamo fazon, e, Angie, ajmo budemo spontane. Šta to znači? To znači kad god meni uleti slobodno, pola sata, sat, tu sam negde, pomislim na tebe i ja ću da te pozovem da vidim da li slučajno možeš. Ako možeš, ulećemo. Naravno, 97% puta se desi da ne možemo da budemo spontane, ali mi ne odustajemo od spontanosti. Ali će se desiti ta 3%. I oni su preslatki. Čim ih priželjkuješ. I na kraju, i ako ne može, ne ljutimo se, idemo dalje. Naravno. Samo mislim da nam nedostaje to, u tom smislu nam nedostaje. Naravno, da bismo svi htjeli da ne radimo ništa i da pijemo kafe po ceo dan. Ja ne bih htjela, ja ne volim kad ne radim ništa, ja sam, nemam od čega da odmaram, da mislim da nisam zaslužila to, ja volim da se umaram od lijepih stvari, od onog u čemu uživam. I pa jeste, to je sve na kraju. Pa ne, pa kreacija je deo života, naravno, ne znam da li je neko probao da pije kafu stalno, jako je dosadno. Jeste, pa jeste. Kad odem na odmor, pa nemam ništa isplanirano, ja već treći dan, okej, ajde sad, kao, pucajte mi u kolena. Mislim, šta sad više? Dakle, sam bio na Zlatiboru jednom dva dana i vratio se ranije. Čekaj, koliko ti, evo sad je početak godine, si poželao neki odmor u ovoj celoj godini, koliko je to? To je jedan odmor, dva? Pa ne znam. Ne, puno malih odmora. Puno malih. Ne, ne, nisam poželao. Ja sam poželao da slušam svoju intuiciju i ja ću znati kad mi je vreme za odmor. Ne, molim da obavesti nas. Ali u odnosu na iskustvo pređašnje, to je, rekla bih, jedan odmor od nekoliko dana i to je to. Da, tako nešto. Ili tako? Stvarno. No dobro, oni sve vreme na biciklu, čovjek ide, odmara se na dnevnom nivou, pretpostavljam da tako nalaziš neke svoje lične stvari. Jeste li uopšte ljubitelji novih godina? Pa to se menja, mi evoluiramo. Sad ću ja kao onaj indijanac. Kada dođu mladi indijanci, star sam da pođem s vama, ali vam mogu dati nekoliko savjeta. Pa evo ukratko, ja kad sam bio klinac, to 17, 18, 19 godina, meni je bilo potpuno nezamislivo. Ja sad 31. decembar, 8 uveče, ja negde idem, vidim čovek radi u trafici, bio neki stari gost. Meni je nezamislivo da on će tu da bude celu noć i neće da dočeka. Uopšte taj koncept mi nije uopšte bio jasan. Onda je došao period i naravno od septembra počinješ da pričaš gde ćeš za novo, gde ćeš za novak, gde ćeš za novak, gde ćeš za novak. I to su najvažnije stvari posle leta koje se dešavaju. I onda posle 25. 30. 35. onda smo došli, zdravo mama, na prosek izlazaka godišnje, otprilike 150, 160 puta ideš u kafanu godišnje. Dobro, da. Jel? Da. Znači svaki drugi dan? Otprilike, da. Zamisli. Novi cilj, imam novi cilj do nove godine. E, a onda sam o nove godine razmišljao drugačije, zato što ti sad kad toliko izlaziš,
onda... Šta će ti to? Pa da, onda čemu sve to? Nova godina višak. Onda kao odeš ti na novu godinu. Međutim, onda shvatiš da je nova godina u stvari jedan datum kada se ljudi oblače kako se inače ne oblače, idu na mesta na koje inače ne idu. I onda su svi 30% večeri ukočeni, jer im je sve tako čudno, a onda su malo nervozni, pa onda više piju i onda iz te ukočenosti odu u potpuni patos. Ali čovječe, sad je bolja repriza, sad je to aktuelni jer smo svi valjda opušteni i nemam pojma. Volite reprize nove godine? Ja najviše volim ove, kako se to zove preko dana, matine. Da, to je najbolja fora. I onda ono, stigneš sve, što se kaže, i da pođeš na vreme i svega ima. Ja mnogo volim da gledam ove novogodišnje programe, na primjer. Stvarno? Obožavam to da gledam. Voliš filmove, ovo samo kući? Naravno, to da. Ali to nije za novu godinu. To je za prvi, drugi, treći, dok se jede ladno pečenje i to sve. Ali ovo, baš za 31. To mi je ostalo od kako sam bila mala, da svi oko stola smo i gledamo RTS, naravno. Tad je bilo samo to. Tako je. Kako pevaju Brena, Jay, Vesna Zmijanac, Dragana Mirković, idemo svi redom, razumeš? A Brena u ponoć, znaš? Svi smo elegantno obučeni, ali dole smo u čarapama. A čekaj, obučite se elegantno? Da, mi se obučimo elegantno, stric, mama, tata, strina, deca, a dole u čarapama da se ne prlja tepih, razumeš? Znači, povijek iz dnevnika, otprilike, od rapu, znam. Čekaš ponoć da upališ prskalice, je li to? Ja to i dalje volim najviše sa detetom da radim, to mi je najslađe. I ostao RTS? Ne smijem da priznam, ali jeste. Ali dobro, bila si u novogodišnjem programu pretprošle godine, baš u, je li tako, na RTS-u ili prošle? 21. smo dočekali, da. Ali znam da sam gledala i reprizu tog televizijskog šova. Pa jeste, zato što ste vi, super ste, bili ste gosti na selu, je li tako? Tako je, da. Vi ste bili par iz ove, iz grada koji je želeo da dočeka novogodinu i potpuno je sve bilo onako kako jeste u stvari. To je malo čudno kada si kod kući i gledaš sebe kako se negde provodiš. Pošto prošle godine sam gledala sebe, na K1 smo imali taj novogodišnji takođe emisiju sa Milanom i raznim gostima, pa onda je na RTS-u, ja sam bila paralelno na više mesta. A to mi jednom objasni kako si uspala, ne znam. A u realnosti sam sedela kući i da ne kažem malo... U čarapama. I malo plakila, malo plakila, ali dobro. Anđelka je pomenula neke... U dnevniku, ja sam prvi u dnevniku. E, pa da, ovo je. Prva emisija u ovoj godini, A, B, Anđelka, Belesan i to. Jesi bio prvi u dnevniku? Nisam, bio sam treći, ali na početku. A da, kad krene da nas pitamo, on je već propao. Naravno, kad je dnevnik u pitanju, uopšte se nešto nisam želao budem prvi. Nikad. Naravno, ko to hoće? Ja, a ti si bila... Pa ja sam pred kraj bila Stević. U, super. Ja negde na sredini nikad... I tebi još bolje, da. Super je bilo stvarno. Nego, planuju za 2022. godinu, jer uopšte je dobro sad nešto isplanirati u ovoj situaciji. U ovim godinama ili vi morate da planirate, Anđelka, predstave? Ne, ja mislim da nije samo to. Recimo, apropo te pandemije, kapiram da ti je to pitanje, jel, kao odnosu na to, pravi planuje ti se Bog smeje. Tako je. Ja sam recimo stala, meni se Bog nasmejao i pre pandemije, jer sam povredila koleno, pa sam onda morala da otkažem 20 nešto predstava, na primjer. Tako da u tom smislu to jeste kao ja šta ćemo, zašto bi to radili. Međutim, meni je to potrebno. Naprimjer, ja to volim. Ja volim da imam taj timeline. Stara srpska reč. Da imam taj timeline. Ja sebi da napravim. Znači, sad ćemo raditi ovo, pa ćemo onda raditi ovo. Ako bi imali vremena i za ovo, normalno. E sad, šta se od toga desi ili ne desi, nije važno uopšte. Ali meni je to nekako kao neki moji motivi. Prosto tako funkcionišeš na kraju krajeva. Da, koji me pokreću i ja to volim. I šta kaže tvoj timeline? Moj timeline kaže... Kako moja mama kad nam je pomagala, kad smo mali pa ne znamo da pišemo sastav. Znaš, kao mama, daj pomozi. I ona kaže, a koja je tema? Kaže, jesen u mom parku. Da. I? Napiši ovako. Jesen u mom parku. Da, i krenu, da. Dolazi inspiracija. Ja imam u planu prvo da završim jednu divnu seriju koju smo počeli da snimamo krajem prethodne 2021. godine. Nastavljamo u 2022. Šetnja sa lavom se zove serija. Moram da pohvalim stvarno. Andreja Šepetkovskog znate kao sjajnog glumca. Međutim, ja sam ga upoznala sada kao maestralnog pisca i toliko sam se oduševila. Stvarno? Divno je napisao.
pisao taj scenario i mi radimo seriju po toj njegovi priči. Glavnu ulogu igraju Andreja Kuzmanović i ja. Imamo takođe genijalne glumce, Anica Dobra, Branka Pujić, Tihomir Stanić, Bane Vidaković i bla, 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 sad da ne nabrem, ima ih baš mnogo. I to je neka komedija, onako skoro je neko rekao koji je vidio neki materijal, kisela komedija. Aha. U smislu, nekako liči malo na Woody Allena. Da. Znaš, ima tako drugačije. Pametna je komedija, dobri su fazoni, nije na prvu loptu. A što ti glumiš? Ja glumim voditeljku. Stvarno? Popularnu TV voditeljku, da. Pa nije ti lako. Ovo što nisam uspela da budem sa života, pa rekao, ajde da odigram. Pa nije ti lako. Ne, dobru voditeljku, to nisam uspela. Reci koliko je teška uloga. Mnogo je teška uloga i lepo mi je zato što jeste komedija kao nekako neko bi rekao kao moja šina, ali zapravo drugačije. Meni liči malo na ovu Pravnu plavušu, kao malo je preterivanja, ali opet treba da ostane na toj ivici noža, da ne sklizne ni tamo ni vamo. Tako da to planiram da završimo. Nastavlja se dok je radio Milejvo, imam još neke ponude za neke nove serije. Hoću da radim novu predstavu. Imam u planu jedan divan tekst jednog pravog boema. Je li isto monodrama ili? Ne, nije. Sa mojim klasićem. Aha, sad razmišlja da li da kažu da najavi sve ili da ne najavi. Neću da me pozovete još nekad. Neću, ali ja to hoću da radim. Ali to je na timeline-u. To je timeline, da. A onda odmah zatim i paralelno malo sa time, film. Hoću da snimam svoj film. Jeste. Pa ženo, pa svaka ti čast. Pa dobro, neko zna da će i kad će, ali ja želim. Dobro, to je u timeline-u. To je pipeline-u, još jedna. Ali baš je boga timeline. A što znači svoj film? Znači, hoću da budem producent. Eto, to. Dobro. A ko će da igra Anđelku? I da glumiš? I možda čak i da režiram, vidjet ću. Šalim se, ne. Hoću da, kad kažem moj, mislim da ja okupim, e, znamo se, volim te, ne u smislu samo kao čoveka, ali to, nego volim to što radiš, kako radiš, i ajde da se mi okupimo, nešto što mene zanima kao gledaoca i kao stvaraoca, da napravimo. Super. I eto, to hoću. Wow, kakva godina pre toga. I veliko. Možda ležiš pre ponoći, definitivno. Jao, znam, Slavko, to mi najteže pada. Slavko, tvoja, da kažem sad, ajde sad, nemoj da se brukamo sad, je ona iznela timeline totalni. Ma da, to je zato što je ona mlada. Pa ja sam imao timeline u 8. razredu, samo tako. Ali, već sam rekao, ja sam se prepustio... Dobro. Ja sam se prepustio intuiciji i toku. I to je to. Tako da ću ja ove godine... jer sam bio mnogo lud što se tiče kalendara, svega toga i tako dalje. Odlučio sam da idem dan po dan. Ja se bavim inače proizvodnjom TV formata. Ja kreiram, mnogo više hoću da pišem ove godine. Nećeš se valjda skloniti sa TV ekrana? Pa ne, ja radim sve vreme paralelno i to iza, tako da ću se posvetiti tome. Jao, dobro. I onda šta dođe, dođe. E, okej. Ja sam, pošto želim da vam se zahvalim što ste moji prvi gosti u ovoj emisiji i to je moj poklon od vas. Sad ako nešto ne bude okej, mi ćemo biti krivi za ovu godinu. Nije, neće, sve će biti okej. Ne znam da ćete, s obzirom na sve ovo što sam čula šta planirate, imati vremena za knjigu, ali sam odlučila neke naslove... da vam poklonim i ostavila sam vam ličnu poruku koju bih voljela da podelite sa gledalcima. Pa krenimo od Anđelke Prpić. Naslov je i za to me zabole. E, ali baš sam se nadala da ćeš mi je pokloniti. Izvoli i sležna ti nova godina. Izvini što sam došla praznih ruku. Ne, ovo je moj najlepši poklon što ste baš u ovoj emisiji odabrali i u Milijanino ime vam mnogo hvala. A za Slavka naslov... Zašto Bog nema auto? Zato što je on veliki zaljubljenik u biciklu. Zašto Bog nema auto? Da, od Vanje Bulića. Bože! Kako godine lete, Bože! Tako da, u suštini sam htjela da... Ja sad čitaj moje poruke, sam malo ja... Da, moramo da podelimo to, ako sam dobro shvatio. Pa da. Dame. Imaju prednost. Ajde, ja ću, jer ja ne čitam tako izražena kao ti, posle tebe će zvučati glupo. Da. On će da ga zašećeri. Izvoli. Draga Anđelka, neka ti i ova godina, ovo mi se sviđa, i ova godina, bude posebna baš kao što si i ti. Posebna i svoja. Hvala ti. Ovo mi je stvarno lep, divan kompliment. E, drago mi. Pronašla si jedini izlaz, onda kad si se najviše pitala šta me snađe, a to možeš samo ti.
Pa reći. Čekaj, molim te, pa hvadi me. E, dugo sam smišljala. Ubola si me, ubola si me. Stvarno. E, dobro, nadam se i sa knjigom. Laguna mi je malo pomogla oko naslova, a to piše kod Slavka, ako se ne varam, u poruci. Da, da, kod mene nije poruka, nego anegdota. Ajde. Je li istinita? Tako je, istinita. Ok, ovako. Dobro, da čitam baš kao što je napisano. Pa, naravno, baš kao. Zato što piše Draga Slavko. Malo brzi. Malo brzi se pretvije kao devojački to. Slušaj, dobro, ispravi. Ajde, nemoj da se blamiram. Dragi Slavko, kada sam u Laguninoj knjižari tražila idealan naslov za Slavka Beleslina, rekli su, Slavko je bog. A kada sam dodala da voli vožnju biciklom, dodali su i oni meni naslov. Zašto Bog nema auto? Srećna ti nova godina, ostaje još dugo u ovom našem poslu jer od tebe još imamo da učimo mnogo toga. Vidiš, dakle, zašto Bog nema auto, dođi. Hvala ti mnogo. Eto, vidiš. Na ovom poklonu. Slušaj, imam slovne greške, ali zato učimo od tebe. Da. Ne. Zato sam čovjek htjela... stvarno, mislim, je... Strašno si pametan. Ma je, ja ne znam sva... Ogovarat ćemo te ovo. Zašto Bog nema auto, ali super su ove naslovi, super su knjige, ako stvarno od svih ovih vaših želja, novogodišnjih i planova i timeline stignete, pročitajte pa mi javite. Hoćemo. Ali knjige se, naravno, čitaju su sput. Ja nemam vremena, pa onda, verovatno kao i vi, onda iščitam, ne znam, na nekom kao malom kratkom odmoru, ono, non stop to radim i čitam, tako da... Koje su, dakle, vaše želje za gledaoce, ajde kažem, za sam kraj ovog prvog dela, pošto me čekaju, ja znate i sami koji gosti, neću ništa prešati. Neki ste i videli ovde. Za gledaoce, za ljude u Srbiji, u regionu čitavom, gde nas sve gledaju, šta onim gledaocima koji su zapravo vaša publika, ali ja to zaista mislim, poželeti? Anđo? Ne znam, to... Mislim, ja bih voljela da budu bezbrižni. Nekako kad si bezbrižan i kad si ti motivisan, onda nekako, makar iz mog iskustva, sve to nekako onda dolazi. I da imaš ovoga, i da imaš onoga. Naravno, zdravlje, mislim, podrazumevam svima, apsolutno. Iako možda u ovoj situaciji treba reći posebno. Ali, eto, poželjela bih im da budu bezbrižni i da uvek imaju motiva za novu rundu, na kom god polju bilo. Gleda u hranu, jel? Ne, da. Gleda u daljinu, a u daljini je klopa. Sad osjećam nastavak je bio i mnogo hrane, im želim znaši to sve. Slavko će nešto mažem. Naravno, želim im sve te sitne radosti, da dobro klopaju, da dobro popiju, da se dobro provedu, da dobro putuju, da sreću zanimljive ljude, pametne, da uvek budu u okruženju nekih pametnih ljudi, kao recimo ja. Tako je, Anđel. Jeste, rastemo tako, pa jeste stvar. Tako je, Anđel, ja sve podržavam, samo molim te čizmom jednom udari dole. Da se zna. Eto, znači, to je to. Obožavam je. Izvoli, Slavko. Ja potpisujem sve što je Anđa rekla. A nema prepisivanja. Kao i obično. Ne, zato što, u stvari, da budu bezbrižni, zato što briga i strah blokiraju apsolutno sve. I ništa se ne može desiti ako se brinete i ako strahujete. Ja, naravno, svima želim zdravlje i sreću, ali imam jedan recept za sve vas. Neko će sad da osjeti da ga nešto gulica kada ovo bude slušao i onda neka tako i uradi. Dakle, sedite sami pola sata, sve isključite i sjetite se čime ste hteli da se bavite, šta ste hteli da budete kad ste bili mali. Mislim, tu između 10. i 15. godine. Pre ovog socijalnog programiranja i tako dalje, ako ne možete se sjetiti, onda to uradite i sljedećeg dana. Pokušajte se sjetiti šta ste hteli da budete kad ste bili klinci. Jer to je ono što je iz vaše duše. A onda se time bavite bar 15 minuta dnevno. Čitajte o toj oblasti, slušajte predavanja na YouTube-u, šta god. Ali se povežite sa tom željom na neki način i posle mjesec dana će se dogoditi čudo. Ja sam htela da budem voditeljka, znači moram svaki dan da vežbam. Moraš. Tako je. Moraš. E, mnogo vam hvala. Brzo je prošlo i 45 minuta pričamo. Već, jel? Pa da.
Dobro, eto, nije baš 40. I sad već idemo, šta idemo sad? Ne morate da idete, ali ja moram da najavim sledeći prilog. Ali, kažem, mnogo vam hvala, pa ono kao... Možda biste mogli da... Znamo mi kad je dosta, znamo mi kad je dosta. Možda biste vam dobro. E, mnogo ste mi slatki, lepi i fini i želim vam sve najlepše, stvarno. I mi tebi na to. I mi tebi. I neke se sreće, moja emisija je i u ovoj godini. Hvala. Da budete gledane, da imaš divne goste, da ti budeš inspirisana, da ovako lepo nastaviš da radiš i da se vidimo ponovo. Tako je. I ne skideš ljokice, super ti stoje. Jel da? Nije ono kao što mi je ostalo od juče, sinoć. To nećemo da pričamo. Hvala mnogo.